kretanje za vožnju, vidite. Može po parketu, a može i po tepihu. A sada idemo na drugi. Ovo je bubar. Imamo dve bube. U dve boje. Ova je crvena, vidite. Ima jedan auspuh, nije bitno sada, ne znam moja sestra dobro da kaže. Evo imamo isti je, samo druga boja. I oba dvoje su po tepihu i nije nešto, a po parketu jeste, vidite. Sa 5 vrata ima, nije zgodan baš nešto za ovo, ali je zgodan isto po parketu. Imamo dva ista, to su dve bube, mislim da nisu kabrioleti, nije bitno, idemo dalje. Ovo je formula, fabrička formula Citro Air. Vester.